Joj meni, zar sam oživio svoj kaktus? Hej, ekipo, gledajte što sam napravio! Zar nisi rekao da nećeš koristiti pljuvačku na biljkama? Ne, nisam. Ali čini se da sam nanio malo na ovaj kaktus koji sam posadio. Moš mislit. Taj se kaktus zbilja oporavio. On je borac, baš kao i ti. Oooo, i ima kvrgavu glavu poput tebe. Zovimo ga Cactus Steven. Cactus Steven, ha? Možda sam tašta, ali sviđa mi se. Je li njemu dobro? O, da, mislim da mu treba malo sunca. A i meni bi godilo. Ova plaža uvijek je ista. Mislim, mnogo se toga promijenilo. Pokušavam se ne uzbuđivati oko toga, ali baš je čudno. Svi su krenuli dalje, pa bih trebao i ja. Odustao sam od upravljanja školom, ali ne znam što me sad čeka. Znaš, vjerojatno je i bolje što više ne upravljam školom. Tko sam ja da odlučujem što je najbolje za učenike dragulje? Bolje da ih podučavaju granat, ametist i perla. Nekoć sam bio koristan, ali dragulje me više ne trebaju. Zašto želim da me drugi trebaju? Steven, daj se saberi! Žao mi je što te opterećujem s ovime. Idemo kući. Dobro jutro, Ronaldo. Dobro jutro, Nanefua. I posebno dobro jutro... Tebi, Cactuse Steven. Opa, pa zbilja si se popunio preko noći. Dobro jutro i tebi. Što? Jesi li ti to upravo progovorio? Opa, zbilja si se razgranao preko noći. O, ovo je previše. O, zdravo, Steven. Zdravo, Cactuse Steven. Hej, Perla, moraš ovo vidjeti. Hej, Perla. Ovo je tako slatko. Baš je brbljavac. I izgovorio je moje ime. Mislim da uči govoriti tako da ponavlja za mnom. Hej, Perla. Ko sam ja da odlučim što je najbolje? Pokušavam se ne uzbuđivati oko toga, ali baš je čudno. Hajme meni! Steven, tvoj kaktus je zbilja strog prema sebi. Žao mi je što te opterećujem s ovime. Joj! Steven, saberi se! Steven, jesi dobro? Zašto želim da me drugi trebaju? Zašto